Dobroveče, dobrodošli poštovani gledalci. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Tema dana svakako je sednica Skupštine grada Niša, na kojoj je bilo zaista zanimljivih tačaka. Između ostalog, odbornici Skupštine grada raspravljali su i o poslovanjima preduzeća za 2019. godinu. Evo i pregleda vesti. Negativno poslovanje Gorice, Tržnice, Niš, Stane i Toplane izazvalo najveću polemiku na današnjoj sednici Skupštine grada. Odbornici izglasali novog gradskog pravobranioca. U fabrici Jura, prema poslednjim informacijama, zaraženo 76 radnika, izjavio epidemiolog dr. Mirko Ilić iz Instituta za javno zdravlje. U ostalim kolektivima situacija je mirna. Kako od Niša napraviti modern, urbani grad? Koji projekti će uskoro biti realizovani? Gost emisije Između redova Miroljub Stanković, direktor Zavoda za urbanizam u Nišu. Na suđenju Ninoslavu Jovanoviću u Mačanskom Berberinu odbijen zahtev optuženog da se obavi njegovo novo psihijatrijsko veštačenje. Idemo sada na prilog sa današnje sednice Skupštine grada Niša. Najveću polemiku izazvala su poslovanja preduzeća koja su prethodno u 2019. godinu završila u minusu. U pitanju je javno komunalno preduzeće Gorica, zatim Tržnica, Niš, Stan i gradska Toplana. Kao što se i očekivalo, finansijski izveštaj javnih preduzeća za 2019. godinu bili su povod za najviše polemike na relaciji vlast-opozicija na petoj sednici Skupštine grada Niša. Dok je većina javnih preduzeća u prošloj godini poslovala sa dobicima, Gorica, Niš Stan, gradska Toplana i Tržnica ostvarili su gubitke. Među njima ipak je Gorica bila predmet najveće diskusije. Inače, na prethodnom skupštinskom zasedanju izabran je novi direktor Gorice. Gorica je bila tema ove skupštine na najmanje 10-15 skupštinskih zasedanja. Ne postoji ništa što postoji vezano za Goricu, a što nije izgovoreno. I da podsjetim ponovo na kraju da su Goricu upravo i napravili i stvorili iz jednog pre toga uspešnog objedinjenog javno-komunalnog preduzeća ti koji danas kritikuju sve što je u vezi sa njom. Pa mislim, mi o tome govorimo već 8-9 godina. Znači, mi stalno govorimo o tome. Oni su doveli do toga da Gorica maltene iz budžeta grada isisa preko 500-600 miliona dinara do sada, možda i više. Ljudi, mi smo mogli da izgradimo 10 novih, 12 novih vrtića iz temelja za te pare. Grad nema pravo da okrene glavu ni jednom svom preduzeću, kao što roditelj neće okrenuti glavu ni od jednog svog deteta, i da mora da pomogne svima. Nekada je ta pomoć velika i ona je za Goricu zaista bila veliki zahvat iz sredstava grada. Mislim da je 7-8% gradskog budžeta u jednom vremenskom periodu otišlo prema Gorici. Ja mislim da u Gorici treba mnogo ozbiljno da se razgovara, i ukoliko naravno ona bude deo, ja mislim da je to možda način, ali to je trebalo mnogo ranije da se uradi. Sada je napravljena velika šteta pre svega građanima, jer sve pare koje se troši iz budžeta grada jesu pare građana Niša. Ukoliko poslovanje i dalje bude loše, Gorica bi mogla da ponovo bude pod okriljem javno-komunalnog preduzeća Medijana. Narodni univerzitet, deo finansiranja, u buduće će ostvariti uz pomoć grada. Zakon je takav da dozvoljava, a to su svi ostali iskoristili, da se promeni statut i da se stavi da može da bude i na budžetu. Time se samo dozvoljava mogućnost da se pomogne Narodnom univerzitetu. Primetba opozicije bila je da je dobit koju ostvaruje grad od javnih preduzeća zanemarljiv. Da li neko registruo koliko je dobit grada bilo od javnih preduzeća? 3 miliona dinara, ljudi, pa to je bruka i sramota. Da li smo najveće bogatstvo gradu, koliko, 15 pijaca Tržnici? Mesto grada živi od toga, on dobio 0 dinara, još gubitaš. Da li smo vodu, naprave punionicu, jedno Rosa, izvozi vodu. Coca-Cola došla, mi imamo najbolju vodu u Srbiji, pričaj. Milion dinara, da grad živi od toga. Da li smo parking servis, koliko, više hiljada parking mesta, milion dinara gradu. Na Skupštini je izabran i novi gradski pravobranilac. Do sadašnjem pravobranilcu ili pravobraniteljki je istekao mandat. U formi predlagača danas sam ja kao predsednik Skupštine, tako je propisano, ili jedna trećina odbornika ili predsednik Skupštine predlažu pravobranioca. Za pravobranioca
ću predložiti gospođu Mariju Brajdić, koja je do sada vršila i još uvek vrši funkciju načelnika opštinske uprave gradske opštine Palilula u Nišu. Na sednici je potvrđen mandat novoizabranom odborniku Nikoli Iliću sa izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu. Da, videli ste izveštaj sa današnje sednice Skupštine grada Niša i čuli smo jednu jako važnu stvar koju uvek treba da ponovimo, a to je da je novac iz budžeta grada Niša novac svih nas poreskih obveznika i da svi mi imamo pravo da znamo na koji način se troši upravo taj novac. U nastavku večerašnje emisije govorit ćemo o tome kako će se grad razvijati u bliskoj i daljoj budućnosti, da li je pokriven svim planskim dokumentima. Gost studiju Belomi televizije, gospodin Miroljub Stanković, direktor Zavoda za urbanizam u Nišu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Hvala što ste ovde. Vi upravo i dolazite sa ove sednice Skupštine grada Niša. Rekli ste mi da je pre pola sata završena sednica. Čuli smo, razmatrala su se poslovanja preduzeća za 2019. godinu. Neko bi rekao da li je normalno da u oktobru raspravljamo o poslovanjima preduzeća za 2019. godinu. Evo, ja ću dati svoje viđenje. Dobro. Jeste vi član Srpske napredne stranke? Ne, ali nije to, ja nisam pozvan zbog toga. Inače, evo da vam odgovorim direktno na pitanje, ne, ali ne znam zašto bi to bilo važno. Ne, to sam vam onako postao zato što je tema... Dobro. Ne, pazite, mi, gledajte ovako, mi koji smo direktori javnih preduzeća i javnih komunalnih, mi treba da se trudimo da sa pozicija struke, svako od nas sa pozicija struke, što uspešnije vodi svoje javno preduzeće uz poštovanje gradske strukture, gradskih vlasti, skupštinske većine i tako dalje. Znači, mi jednostavno nemamo potpunu samostalnost u vođenju politike javnih preduzeća, mi imamo svoje nadzorne odbore koje postavlja Skupština grada i mi direktori smo po pravilu izvršioci odluka nadzornih odbora. Prema tome, ko želi da bude direktor, on mora da poštuje vlast, gradsku, lokalnu vlast, a nju poštuje kroz izvršavanje odluka nadzornih odbora. Prema tome, ja u tom smislu imam utisak da većina ili možda skoro svi ili svi direktori imamo taj osjećaj za strukturu u kojoj radimo i da mi trebamo stručni doprinos da damo da najbolje vodimo svoje javno preduzeće u skladu sa odlukama gradskih vlasti. E sada, pošto ste vi mene pitali da li je u redu da se tek sada u jesen razmatraju te tačke, pre svega da kažem da je zakonska obaveza da lokalna samouprava razmatra tačke koje se odnose na poslovanje u prethodnoj godini, znači u 2019. godini. Podsjetit ću samo i vas i gledoce da je ova godina po dva osnova jako specifična i to je opravdanje zašto tek sada. Korona i izbori. Da, korona i izbori. Prvi razlog, setimo se samo da je sredinom marta uvedena vanredna situacija, ako se ne varam. Druga stvar je, trebate da znate da po zakonima računovodstvenim ove države, završni računi i uopšte raspodela dobiti idu tek nakon nezavisne revizije svakog od nas. Znači, to su, da kažem, privatni revizori koji tek negde u drugom tromesečju, mi recimo do kraja februara donesemo završne račune i naši nadzorni odbori to glasaju, uglavnom koliko sam shvatio, svi nadzorni odbori su izglasali da je to ispravna dokumentacija o računovodstvenom poslovanju. Međutim, onda se to dostavlja nezavisnim revizorima koji tek negde tamo maja i juna daju svoje ocene. Da je ova godina bila uobičajena, to bi znači negde juna meseca došlo na dnevni red Skupštine. Ova godina, zbog 15. ili 16. marta, kad je proglašena vanredna situacija, je specifična, nisu zasedale Skupštine, to je prvi razlog, i drugi je, ako se ne varam, oko 5. i 6. marta su raspisani izbori. Raspisivanje izbora znači da više nema sednica Skupštine. I eto, mi smo sad u situaciji da je nama relativno skoro, pre dva meseca, konstituisana gradska vlast, sve strukture su konstituisane i ovo su među prvima tačke koje su došle na dnevni red Skupštine. E, dobro, da se sada orijentišemo na neke konkretne projekte koji su sasvim izvesti, odnosno pokriveni planskim dokumentima. Dozvolite da kažem samo jednu rečenicu. Nisu samo javna preduzeća danas bila, nego i sve ustanove u oblasti socijalne zaštite i oblasti kulture i svih desetak javnih preduzeća. Ja bih mogu da pričam o javnim preduzećima, ali pošto to nije tema emisije... Nije to tema emisije, možete li samo recimo da odgovorite na pitanje, mislite li da je dovoljno vremena obuhvatiti sve te kompleksne stvari
u svega par sati. Pa nije par sati. Javno komunalna preduzeća, ustanove, svako preduzeće negde priča za sebe. Od 9 do 18, to je 9 sati, pauza je bila samo sat vremena, znači za 8 sati je trajala ta rasprava, to ipak nije par sati, nego 8 sati. Pa ne znam. Mislite da treba tako objedinjeno da se raspravlja? Pa ja bih se uzdržao od komentara. Naše je bilo da, pre svega, izvestioci su bili sekretari sekretarijata, oni su to uradili na jedan veoma korektan i solidan način. Što se tiče direktora, tako reći, svi direktori i javnih ustanova i preduzeća su bili prisutni, a za govornicu su se izlazili oni koji su bili predmet nekih polemika i tako dalje. Ja mogu da se pohvalim da ja nisam izlazio za govornicu, što govori da o mom javnom preduzeću nije bilo polemika. Ja sam time ponosan, zbog toga ponosan. Hajmo da govorimo o izmeštanju kvantaške pijace, o izmeštanju međugradske autobuske stanice i o zapravo projektu za koji je sasvim izvesno, kako ste rekao, u nezvaničnom razgovoru da ćete vi raditi, a u pitanju su dakle planska dokumenta koridora 10K, dakle bugarskoj granici, koji između ostalog predviđa i konačno spajanje koridora 10 sa Niškom banjom. Tako je. To govorim zato što je to pitanje otvoreno u prethodnih nekoliko meseci, zbog čega zapravo nemamo direktan zapravo izlaz sa koridora na Nišku banju. Pa dobro, ali ja, pošto sam ja gostovao kod vas pre negdje dve nedelje ovde sa glavnom gradskom urbanisticom Tanjom Obradović, ali tad sam imao relativno manje vremena. Evo, ja sada mogu da kažem da se u zadnjih nedelju dana, 10 dana, prošli ponedeljak, desilo nešto značajno za grad Niš i za Zavod za urbanizam, javne preduzeće iz koga ja dolazim, a to je da je Republika Srbija za neke ključne koridore u Srbiji raspisala tender za izradu prostornih planova područja posebne namene infrastrukturnih koridora. Ti infrastrukturni koridori su najkomplikovanija vrsta planova, gde se u jednoj pojasu, u slučaju Niš-Bugarska granica, to je oko 100 km dužine, rešavaju svi vidovi saobraćaj infrastrukture, tu je i saobraćaj autoputa i saobraćaj paralelnog saobraćajnice u odnosu na autoput i pruge, klasične pruge i nagoveštaj pruge za vozove velikih brzina kada to bude aktuelno na potezu od Niša do, sad je aktuelno Niš-Beograd, to smo uspešno završili, za Republiku, usvojanje taj plan, zavod je učestvovao, ali jednog trenutka će biti aktualno. To je ono, brza pruga, Beograd, Niš, znači sat i 15 minuta. Pa ja to vremenski ne znam, ali plan smo uradili. Plan smo uradili, on je usvojen na sednici vlade. I Niški zavod je kao drugi učesnik u odnosu na IEUS Beogradski, vodeći institut. Hajmo ovo, znači sasvim izvesno da će biti urađena, znači... Gledajte, taj koridor, kao što sam rekao, saobraćeno, brze pruge, obične pruge, autoput, običan put. Infrastruktura, vodosnabdevanje nama iz pravca Babušnice i Ljubeređe, tom trasom prolazi glavni vodovod koji nas snabdeva. Gasovod kao veoma važan, elektroenergetika, produktovod, sve su to stvari koje na jednom uzanom prostoru u zoni Sićevačke klisure i Lašničke klisure i posle tamo između Bele Palanke Pirota, Pirota i Dimitrovgrada prolaze kotlinom Nišove u širen smislu. I sad sve to treba sagledati u krštanja, javna preduzeća, uslovi republičke. Dobro, hoćete da kažete da je za vas, za Savoz urbanizam, to veoma, veoma težak posao i posao veoma kompleksne prirode. Ne, mi volimo takve poslove. To rekli ste 100 kilometara. Da, ali mi volimo te poslove, mi smo u tome dorasli. Jel imate vi dobre timove? Imamo stručnjake koji imaju sve licence, mi smo upravo ponosni što smo dobili to kao vodeća firma, prateća firma, druga u odnosu na nas je Zavod za urbanizam Kragujevac, ali ukupno gledano imamo sve licence, sve stručnjake i tako dalje i to nama daje priliku da kroz izradu tog plana komunikacijom sa svim republičkim preduzećima javnim u ovim oblastima o kojima sam rekao, kontrolišemo situaciju u jugoistočnoj Srbiji. Znači da grad Niš neke svoje interese preko nas ostvari. Ali da se vratim ponovo na tu Nišku banju, molim vas, dajte mi odgovor na pitanje. Znači, automatski ćete vi tim planovima koje ćete tek raditi, je li tako, sagledati ovaj put koji će spojiti koridor 10 sa Niškom banjom? Ja bih rekao u ovom slučaju, Malčanska petlja prosek, da ćemo potvrditi naše dosadašnje planove koji su konstatovali neophodnost veze između Malčanske petlje i proseka. Gledajte sada, mi recimo u Nišku banju sada ulazimo na neke čudne načine i tako dalje, isključenjem odavde odande. Prekinuta je ta neka veza koja je ranije postojala. E sada, gledajte, mi sad imamo dve varijante. Jedna je
kratkoročna i hitna, i reći ću vam koja je dugoročna. Ta kratkoročna i hitna je da se napravi kilometar i po puta od Malčanske petlje do proseka. Tako je. I onda se ulazi u postojiću trasu kojim se u Nišku banju ulazi sa strane proseka. Tako je. Međutim, to nije prečica, to je jedan trugao koji je malo duži od onoga što je prečica i to je kratkoročna priča koju smo zauzorbnizam i uradio projekat za tu trasu i parcelacija i tako da je sprovedena, imovinska priprema je u toku, koridori Srbije imaju obavezu, znači, da to urade. Oni su uradili... U kom vremenskom roku? Kada to možemo očekivati? Projekat postoji, vi ste uradili, znači, tokom 2021. Ove godine je završena upravo ta paralelna saobraćajnica koja je u obavezi, odnosno na autoput, od Niške banje do Jelašnice. Znate da je sve novo urađeno. Dalje, od Jelašnice do Crvene reke u opštini Dimitrovgrad je upravo ove godine završeno. To je par desetina kilometra. Znači, sve su to realne stvari koje su 20 do 30 kilometra dugačke. Nama fali samo još kilometar i po da rešimo ovaj problem Niške banje. I zato sam ja uveren, pošto imamo komunikaciju sa koridorima Srbije, ja sam uveren iz njihove zainteresovanosti republičkih institucija da će to biti sasvim sigurno iduće godine, nadam se što pre. To je najvažnije. Samo da čujemo gledaoce, pa ćete onda odgovoriti koja je druga varijanta, pošto ste rekli prečica. Halo, dobroveče. Dobroveče, Dušice. Izvolite. Vašem gostu. Gospodin što priča, to priča ovi Bulatović dok je bio gradonačelnik. Ništa se ne radi, sve neki projekti, sve nešto se radi, nikako da vidimo efekat tog projekta. Samo se pare uzimaju. I lepo ste pitali da li je član SNS-a. Gospodin nije odgovorio kao što treba. Bulatović šta je započeo? Gde je sada Bulatović? Sada nastavlja isto gospođa gradonačelnica, kako se zvaše, ne mogu se setim. Da. Nastavlja isti put kao što je radio Bulatović. Znači, prema tome, u gradu se ništa ne radi. Nemoj gospodin samo da priča o nekim projektima, o projekti. Dođe 4 godine, gradonačelnik se zameni, ponovo projekti, ponovo sve, znači ništa se ne radi. Pogledajte prvo ulice naše po gradu, pogledajte ulicu od Apelacionog suda prema Novom groblju. To je Bulatović rekao da država daje. Kamo ta, evo, i gospodin, nemoj više. Da, zvaćemo direktora direkcije za izgradnju grada Niša da provarimo odakle u vezi tih ulica. Samo sam htjela nešto da vam kažem. Evo i u neformalnom razgovoru komentarisali smo da možda i novinari nisu dovoljno u ovih prethodnih nekoliko godina bili zainteresovani za rad Zavoda za urbanizam. Šta god da se gradi, neophodno je najpre doneti projekat i neophodno je da sve to bude pokriveno nekakvim planskim dokumentima i možda iz tog razloga vam je cela ova priča malo konfuzna. Govorimo o planovima, a zapravo realizacija je nešto sasvim drugo. Da, tačno. Mi smo važni do dozvole. Gledalac je vrlo revoltiran jer smatra da se stalno govori o planovima, na kraju nema realizacije. Ja radim na takvom radnom mestu da ja smatram da su planovi najvažnija stvar na svetu, planovi i projekti. Znači, neko drugi smatra da je izvođenje najvažnije. Ali ja tvrdim da u državi Srbiji ništa što se danas radi ne može da se radi bez plana, imovinske pripreme, projekta i dozvole. I to važi za grad Niš. Gospodine Stanković, pa recimo da treba brže. Evo, odmah da kažem nešto. On je pomenuo da gradonačelnica slično priča. Gradonačelnica je tu tek mesec, dva. I ona je ovom pitanju Malčanske petlje i veze Niške banje posvetila veliku pažnju. Nas je preispitala gde je, šta je, dokle smo stigli, kakve komunikacije imamo i tako dalje, i pokazala je za ovaj kratak period veoma veliko interesovanje da se to hitno reši. Eto, to ja mogu da kažem kao učesnik tih sastanaka, da je ona smatra da je to izuzetno važno. I ja zato moram da kažem da sam uveren, pošto sam imao komunikaciju sa republičkim strukturama, koji nas jednostavno požuruju, preispituju, prozivaju za rokovi i tako dalje. Ja sam uveren da iz tog interesovanja republičkog i gradskog će izaći nešto. I ja još jednu stvar da kažem, pošto on malo ima i ličnu komponentu njegovog izlaganja. Ja sam ponosan što sam arhitekta, urbanista, školovan i za ovo što radim, inače magistar, što se mnogo ne pominje, tako da, eto, ponosan sam da sam stručan za ovo što pričam, sa jako mnogo iskustva i tako dalje. Druga varijanta, ja se uvek vraćam uporno na ono što me neko pita, pa ne stignemo. Druga varijanta, konačna, najbolja, za vezu Niške banje sa svetom je
prava saobraćajnica koju vodi od centra Niške banje, ne baš od centra bukvalno, ali od mesta gde izlazi ona ulica koja se spušta iz Niške banje i nailazi na pružni prelaz i na njihov hipodrom, Konjički klub. U tom mestu gde se nalazi Konjički klub je planom generalne regulacije gradske opštine Niška banja, prva faza, koji je usvojen 2012. godine, predviđen most preko Nišave i prava kao strela ulica koja izlazi na Malčansku petlju. Znači, cela Malčanska petlja je u odnosu na Niševu simetrično locirana u odnosu na Niševu. Prema tome, to je ta prečica i ona je istorijski neminovna da se napravi. A šta je izvesnije, pošto vi sad predlažete... Ne, mi ćemo sada uraditi, Republika će sada hitno uraditi kilometar i po da omogući vezu Niške banje. A ta saobraćajnica koja je neminovnost, znači, praktično se samo od sebe nameće kad gledate Nišku banju i gledate Malčansku petlju, to je jedno preko puta drugo, mora da ih poveze. Naši planovi su dobri i oni su 2012. upravo to, decembra 2012. taj plan usvojen. Ja se nadam da će naredni korak kada nađemo rešenje da funkcioniše sada, iduće godine, početkom iduće godine, da ćemo onda u narednih par godina doći do tog konačnog rešenja. E, dobro. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Poštovanje vama i vašem gostu. Takođe vama, slušamo vas. Samo mi treba, gospođo, jedno pitanje. U vezi Vrežinskog mosta, duže vreme je u kvaru i ne radi i tako dalje. Kada se očekuje sanacija tog mosta? Dobro. Hvala vam puno, hvala. Ja opet da kažem, nisam nadležan za izvođenje, ali ja puno znam. Ja ću vam dati ta odgovor na to pitanje, ali ne kao nadležni, nego kao neko ko se interesuje za sve probleme u gradu i znam odgovor na to pitanje. Pre svega da kažem, Vrežinski most je zatvoren zato što je jedno polje Vrežinskog mosta bilo totalno denivelisano i popustilo i bilo potpuno nebezbedno za saobraćaj. To su svi mogli se uveriti da su kola išla jako veoma sporno tom trasom i to. U međuvremenu, od kad je zatvoren most, Direkcija za izgradnju grada, koja je nadležna za održavanje mostova, je učinila sve u njenoj nadležnosti da dođe do popravke tog mosta. Uslove koje je Direkcija za izgradnju grada dobila od nadležnog preduzeća za vode, a to je recimo Srbija vode, pretpostavljam, su takvi da taj most ima raspon stubova u koritu reke, manji od sada standardno propisanih, kažu da je taj most nekada pravila vojska za svoje potrebe i da ovaj sadašnji most ne može da se popravi. To sam slušao direktora direkcije pre nekoliko dana, argumentovano. Da, znači taj most jednostavno ne ispunjava, jer pazite, postoji neki hidropropisi koji kažu da raspon između stubova treba da bude minimum toliki, da se neka bujica koja nosi debla ne bi da most ne bi predstavljao prepreku. Prema tome, to je konstatovano iz tih uslova i treba pristupiti izgradnje novog mosta. Meni je poznato to sa sastanaka da će to ući u program za iduću godinu. U ovoj godini nema toga u programu. Projektovanje izgradnje. Moram da vas pitam, gospodine Stankoviću, kako to da smo toliko dugi niz godina živjeli u zabludi? Pa ne, pre godinu dana se desilo to sa mostom da je popustila jedna... Više od godinu dana. Pa dobro, ali relativno skoro. Više od godinu dana nam pričaju, bit ćemo saniran. Kako to da, recimo, u, ne znam, roku od mesec dana neko nije to dobro pogledao, video zapravo da ti stubovi nisu na propisanoj udaljenosti i rekao ovo ne može. Ja sad pričam o nečemu što nije moja nadležnost, ali sam primetio da se direktor direkcije jako trudi zadnji godinu, godinu i po dana da taj problem reši. Jasno. Hvala, dobroveče. Dobroveče, Dušice. Dobroveče, izvolite. Poštovanje tebi i tvom gostu. Također i vam, izvolite. Dušice, imate jednog stručnog sagovornika koji je još na početku, kada je počeo da objašnjava direktor i sastanak i tako dalje, kontrola. Ovde, u ovakvom sistemu, u ovakvom vrtlogu sistema, nema odgovornih, zato je tako i napravljen. Taj čovek, on je stručan, pojasnio je sve šta se treba da odradi za Nišku banju, ulazak i tako dalje, sve do Palanke i do Pirota i tako dalje. Znači da čovek ima, da ne kažem, u malom prstu sve. Međutim, sistem je tako napravljen. Kako će da bude odgovoran čovek, direktor, kada on mora da postupi po nalogu
ljudi koji su partijski, odnosno gradski oci, a koji nisu stručni za to, pa ih pritiskaju da postupe onako kako oni nalože. Međutim, sad ću da se vratim na, rekla si da će, meni je to mnogo drago, ja živim u Leskovcu, ali srce mi kuca za Niš, jer sam u Nišu školu učio i mnogo volim Niš. Gradnja Niša, nova gradnja, ono što ste pričali već zadnje dve, tri emisije, tu treba Republika da stoji sa velikim novcem da se napravi, da pomogne Niš da se napravi infrastruktura, da bi se moglo prave zgrade. A da samo pojasnim još nešto, te zgrade koje se prave, novi Niš, to treba da bude nešto moderno tako, da svaka zgrada u sebi, ispod parteri u parteru ima parking plac za svaki stan, pa da ne dolaze do, čovjek je malo pre lepo pojasnio da li smo sve živo što imamo, da kažemo kao grad, ali nemamo prihoda. To je tako sistem napravljen da se komanduje iz Beograda, kako se naloži, tako se radi. Džabe vi to, meni je recimo mnogo žao. Da, mnogo vam hvala na večerašnjem uključenju i gost će prokomentarisati ovo što ste vi rekli. Pa, naravno. Pa, mi te pritiske ili te naredbe ne osjećamo. Ja mogu da kažem samo, glavna naredba koju imamo, da radimo u skladu sa zakonom, propisima i ja bih dodao i sa planovima višeg reda. Znači, mi imamo od prostornog plana Republike Srbije, preko regionalnih prostornih planova i prostornih plana koridora, prostornog plana administrativnog područja grada Niša i niza urbanističkih planova. Tačnu hijerarhiju koju moramo da poštujemo. I naše strukture, skupština i komisija, koja je skupštinska komisija za planove, one upravo se trude da kontrolišu da sve što se u Nišu radi, da se radi u skladu sa planom višeg reda i u skladu sa zakonom. Prema tome, te neke improvizacije su prosto nemoguće. Da neko naredi struci da radi nešto što je suprotno od plana i zakona, to zaista nije poznato i nije baš kao što gledao sam izgleda. Idemo na reklame, pravimo pauzu pa nastavimo razgovor. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova, gost Belimi televizije, gospodin Miroljub Stanković, direktor Zavoda za urbanizam u Nišu. Evo, tek smo otvorili, čini mi se, samo dve teme, a mnogo toga je ostalo još da se kaže. Imamo pritom i gledalce na liniji, ispoštovat ćemo gledalce, pa ćemo onda nastaviti. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Poštovanje, pozdravljam vas, odušice i ovoj gosta, Stankovića. Izvolite, slušamo. Zatavljajući, bit ću veoma kratak i nadam se što bi rekao koncizan. Imam dva pitanja za gospodina, vašeg gosta Stankovića. Ja sam Nišlija i veoma volim svoj Niš. Znači, posle porodice, mislim, Niš mi je na prvom planu. Danas sam bio u gradu, sam bio danas. Ako verujete, mislim, došlo mi je, kad sam prelazio onaj most, pa kad sam išao gore, mislim, prema spomeniku, pa ono je žalostno. Znači, gospodine Mišo, ja vas znam dugo decenija kao veoma vrednog radnika i stručnjaka. Molim vas, ako možete da izbegnete, da se spasite, da ne družite svakom, mislim, jer pozdravno znam da ceo grad računa na vašu stručnost. Onaj most, ono vreme koliko se radi i ono tamo fontana, pa to je, znači stvarno, ovo nemam reći. Drugo, moja Sarajevska ulica je pre tri godine, mislim, došla do pola, to je ulica koja ima, vi to dobro znate, mislim, sve moguće papire, dozvole za izgradnju, došle do negde i stalo se. Gledalci drugi ne znaju zbog čega se stalo, ja znam, ali ovo puta nije bitno zbog čega se stalo. Ja sad, mislim, apelujem, mislim, koristim našu televiziju, Belami, apelujem da se Sarajevska ulica završi napokon, da se završi iz puno razloga, pre svega to je, mislim, veoma strategijska ulica i zbog čega se stalo, to da neko, mislim, kaže, mislim, građanima. Hvala lepo.
Hvala vam, hvala vam, da. Evo, to je negdje percepcija građana, da sve ide nekako sporo. Evo, ono što ja sam jako zadovoljan, što sam zadnjih par nedelja primetio, obnavljanje radova u zoni trga, nezavršenog trga, bivšeg parkinga. Svi smo svedoci da je zadnjih 2-3 nedelje jako puno urađeno, bilo je mala pauza neka, ne znam zbog čega. Drugo, kad je most u pitanju, isto su radovi na prvi pogled bili stali, sada smo u zadnjih nedelju dana dobili kompletno pokriveni prazni prostor uzvodne strane trotoara. Znači, polovina tog proširenja je urađena upravo zadnjih nekoliko dana i radi se intenzivno. Znači, zaista je na vidiku završetak mosta i puštanje mosta uz popločavanje u pešački tok i direktor direkcije rekao da je veruje za... Da se vratimo na Sarajevsku. Da kažemo, na Sarajevsku se vratimo. Vratit ćemo se na Sarajevsku, nego prosto negdje da kažemo da vi niste konkretno nadležni za te neke stvari. Ali jako pratim jer sam i stručno i kao građanin zainteresovan. Naravno, naravno, ali hoću da kažem da je pre svega, znači, direkcija za izgradnju grada nadgleda te radove. Ali mi smo negdje kao građani zapanjeni kada vidimo zapravo da izvođač radova stavlja nekakve ploče koje su stare, dotrajale, na kraju im je naređeno da zamene te ploče, je li tako? Pa dobro, to je ta izvođačka komponenta gde ja ne bi komentarisao. Nadzorni organi rade svoj posao. Za vas negde to nije krajnje iznenađujuće. Dobijete posao ispred gradske kuće. Zamislite, niste dobili posao za neko fizičko lice, za Petka Jankovića, pa mu, znate, stavite neke stare cigle, stare ploče i tako dalje, pa baš vas briga šta će on misliti. Dobili ste posao da popučate trg ispred gradske kuće grada Niša i vi stavljate nešto što je staro. Dobro, to su detalji, da vam kažem nešto, to su detalji o kojima brinu nadzorni organi i oni ukazuju na te propuste i njihova je ovlašćenje i moć da to otklone. Ja verujem da će oni to otkloniti. Ukupan moj utisak je da ćemo dobiti daleko lepši trg nego što smo imali, u kome nema parkiranja. Pa ko je izvođač radova, gospodine Stankoviću? Pa gledajte, nije fair da ja sada pričam o izvođačima radova. Ja verujem u nadzorne organe direkcije da će oni izgurati da dobijemo ono što smo ugovorili, što smo platili. Idemo dalje. To verujem i dobit ćemo prelepi trg. Što se tiče Sarajevske ulici našeg gledalca, on stanuje na uglu Sarajevske i Ložioničke ulici. Ja sam bio dovoljno jasan da poznaje problem. Neposredno u oči ulaska u vojni aerodrom, neposredno pre Rujničkog potoka ili Rujničke reke, kako se to zove. I upravo u tom delu smo sada uradili plan koji je na proceduri javne rasprave da se taj deo ponovo sagleda imajući u vidu da imamo zahtev aerodroma, ta zona grada i taj završetak Sarajevske ulice zavisi od još jedne veoma važne komponente, a to je da naš niški aerodrom ima uslove da bi dobio viši rang da kompletnu pistu sagleda u niveletskom smislu. Tako da avioni, neće to biti produžetak piste, ali u slučaju nekog incidenta da avioni nekako bezbolnije, ako ranije slete ili uzlete i tako dalje, i u toj zoni treba također da se pojave svetla za navigaciju za jednu značajno... Čekajte, će sad čovek moći da reši problem, ako je to sada planskim dokumentom to predviđeno? Ne, gledajte, on nije do sada imao problem. On ima kuću i to ide u redu. Ja imam s njim komunikaciju. Ali završetak Sarajevski zavisi pomalo i od toga. Od pristupnih svetala, od Rujničke ulice, Rujničke reke, koje treba, od rešenja ulaska u aerodrom, od tog produžetka piste, ali ne produžetka piste. Ne, razumeli smo, neće biti pista produžena već. Sarajevska ulica nije završena, ona je u ovoj polovini prema gradu završena u punom profilu sa trotoarima, zelenilom redom itd. Ali drugi deo nije završen. U zoni gde se silazi levo za naselje Šljaka, to nije završen, gledaoci u pravu, ja ne znam kakvi će programi biti za narednu godinu, programi uređivanja, iskazat će svoje prioritete gradske opštine, to mi je poznato, gradska opština Crveni krst. Je ona i ranije prepoznala da je to Sarajevska prioritet. Znači da se naš gledalac hitno obrati, znači gradskoj opštini Crveni krst. Da, on je jako dobro obavešten i on je jako angažovan, jako se trudi, ali ne za sebe, nego za ceo taj kraj. A to je Sarajevska i Šljaka koja je direktno vezana na Sarajevsku. Jasno. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Možda to ne vidiš, ali ti se duboko klanjam. Pozdravim, moj prijatelja. Evo, bravo, Miodraga Stankovića.
divno je što se pruža prilika, nije lepo, samo što su kratko vreme apsolviraju neke rabote. Pored ostalog, budući da ja mislim da ne postoji osoba koja više voli, koja se stvarno više boli za ovaj grad, da nije ni u kakvim institucijama sistema, naprotiv, pomažem svim institucijama, i javljam sledeće. Mene je sramota, verujem da i Mišu i sve druge normalne Nišlije, zašto smo doveli situaciju makar sa trgom, a da ne pričam da je to apsolutno ista ili identična situacija sa svim ostalim objektima. Draga dušice moja, molim te, ako se ne plašiš, evo spremam sam da idem zajedno sa tobom. Izađi posle ove emisije, prođi kalčom da vidiš da li nešto postoji, šta postoji. Na 40.000 kvadrata, dakle koje smo sa mukom izgradili 93. 4. godine puštena i tako dalje, 1900. Mi smo dobili ništa, mi smo u centru grada dobili nešto što nije imalo svoju funkciju, odnosno što je pogrešno nasađeno. Cela Srbija ima problem da loš domaćin nasađuje Srbiju, kvočku, majku, kako god, na zmijska jaja, na nešto što će nam doći glave. Mi naprosto ne znamo da radimo. Svaka čast nekom Jovinu, dakle bračnom paru koji je dobio nagradu nekih 90. godina za uređenje glavne ulice i trga, sve je to tad bilo smušeno. Mi danas pokušavamo, kako moj prijatelj Miško kaže, da izvedemo do kraja po tom konkursu nešto što je budi Bog s nama. To će se tek videti. Žao mi je što će mnogi umreti ne vidjevši ono kako treba da bude. I mi se, nažalost, u gradu Nišu, naročito zbog vlasti, ponavljam, naročito zbog vlasti, zato što u njima ne postoji nikakvo znanje, nikakva selekcija, nikakva podrška, ili bolje rečeno, nikakvo smetanje, upravo recimo jednom Mišku Stankoviću, gospodine, radite ono kako treba. To tvrdim da je tako, jer suptilnim načinima oni pokušavaju da svoje neznanje, a oni misle znanje, učine nešto, zaključuju. Miodraže Stankoviću, prijatelju moj, dušice odnosi na tebe, molim vas, molite postojeću vlast da ništa ne uradi u Nišu, jer će potrošiti grdne pare, od 190 miliona došlo na 530 miliona za uređenje gradskog trga, nismo ga završili, a prvo mart je trebalo bude završeno. Molim vas, neka ništa ne diraju, jer će sve upropastiti. Apsolutno sve i ono zavljati narod. Hvala vam na večerašnjem uključenju. Ja sam polovišno čula, jeste vi sve pažljivo čuli. Malo je ton bio loš u studiju. Ja nemam potrebe da čujem, pošto ja znam način razmišljenja mog prijatelja Zorana. Dobro. On je najaktivniji učesnik rasprave, ali kao kritičar strategije razvoja grada Niš iz 2007. godine, izvinjavam se. I te kritike njegove su bile jako korisne, jer on išao svuda sa nama, imali smo jako komplikovanu raspravu. On je svuda išao i kritikovao je i možda je na osnovu njegove kritike došlo do boljih rešenja. Tako da ja, pošto on celog života gleda kritički sve, ja smatram da su te kritike poželjne i da će one i sada dovesti do nekih boljih rešenja. Moram samo da kažem da taj figurativni apel da se sve stane i da ne uradimo nešto pogrešno, on u ovom slučaju neće biti ispoštovan. Mi kao grad imamo nameru da ovaj trg koji smo započeli završimo što pre, nadam se do nove godine, ne bi valjalo da ovako stanje ostavimo. Verujem da kada bude završeno i kada ne bude gradilište i kada pešačkim tokom i popločanim pešačkim urednim površinama dođemo do same tvrđave, širokim, proširenim mostom, pešačkim, da će situacija biti mnogo pozitivnije sagledano strane građana nego do sada. Znači, trg moramo da završimo, ne smemo da stanemo. Pogledajte kakav smo prelepi park dobili. To je svi kažu da je prelep. I trg će biti lepši, daleko lepši nego što je bio kao parking. Da li negde smatrate da to što mi građani očekujemo, dakle, profesionalno izvođenje radova, da su to naša prevelika očekivanja. Samo ću vas podsjetiti da onda kada je rađena ona ulica pored tehničkih fakulteta, u pitanju je ulica Aleksandra Medvedeva, posle svega mesec dana pojavili su se valovi na putu i svi smo mi rekli pa kako je ovo moguće, da li će i u kom vremenskom roku upravo izvođač tih radova sanirati to. I prilično smo čekali, je li tako? Pa ja izbjegavam da komentarišem te stvari zašto nisam nadležan. Ali jednostavno mi kao građani očekujemo kvalitet. Samo da ga nešto. Za svaku ulicu i investiciju postoji garantni rok i direkcija se trudi da natera izvođače da postupe po primedbama u garantnom roku. Tako je. Hvala, dobroveče. Poslednje uključenje. Dobroveče.
Dobroveče, izvolite. Poštovanje gospođice Dušice za vas i za vaše gosta. Pridružio bih se prethodnoj diskusiji gospodina Zorana. Ovo glasnije, baš dobro. Evo, pokušat ću. Pridružio bih se prethodnoj diskusiji gospodina Zorana. Da. Potpuno se slažem sa njim, a Boga mi sa velikom većinom građana, da gradski trg upravo nije ništa drugo nego spomenik prethodnom gradonačelniku. I samo da dodam još i to, za te tolike novce, za koje sramote što su dati, bez obzira na kvalitet radova i na nečiju viziju, moglo je da se napravi sigurno 15 obdaništa. I samo još ovo, most na Nišavi je fabrika mostova i skretnica napravila za 4 meseca i gde je moj pokojni otac radio dobrovoljno, morao da radi kao i svi drugi ljudi, to su radili popodne, posle rada i subotom i nedeljom, a sada ovi nazovi izvođači radova, normalno da su to neke crnogorštine, rade to maltene godinu dana. Zar to ima smisla? I gospodin Mile treba, kao veliki stručnjak i kao ljubitelj Niša, da malo utiče svojom stručnošću da se ti radovi što bolje izvedu. Na kraju krajeva, fontana je maltene pola u Nišavi. I već par puta prolazim centrom grada, tamo nema više od 4 do 5 radnika. I slovima 4 do 5 radnika. Da. To je, mislim, van svake sumnje. Hvala vam puno. Da kratko pokomentarišemo. Ima mnogo više. Zadnjih par nedelja je jako oživjela gradnja. A samo da kažem nešto, taj most koji je napravila Mašinska industrija Niš je napravljen oko 1960. 61. i 62. godine. Projektovala i napravila Mašinska industrija. Ušao sam preko interneta u fotografiji i tako dalje. Oni su ga kompletno sklopili na kopnu i onda su ga iz pravca spomenika praktično odgurali do tvrđave na već pripremljena ležišta. To je 61. impresivan građevinski poduhvat na ponos grada Niša, gde su Nišlije bili i projektanti, i izvođači, i među njima i njihov otac. Ode nam vreme, a ništa nismo rekli od onoga što smo planirali. Ali ovo što ste vi rekli, evo već je 7 sati, moram da završim emisiju. Ako smo 61. godine mogli da radimo na takav način, pa valjda sada u ovom veku očekujemo mnogo, mnogo kvalitetnije radove, profesionalnije radove. Pa gde je naša mašinska industrija da ponovo radi taj most? A gde je mašinska industrija da nam ponovo radi nešto što je impresivno uradila 61. druge godine? Ne znam gde, u svakom slučaju. Kvantaška pijaca, molim vas, koliko je izvesno da će biti preseljena, na koju lokaciju, ali samo brzo moram da završim. Kvantaška pijaca, prepoznato je pre mnogo godina, da mesto Kvantaške pijace preko puta Medijane, arheološkog nalazišta, nikako nije dobro. Drugo, ona je praktično po strani od svih proizvođača, svih tranzita i tako dalje. Zadnjih par nedelja je bilo aktivnosti, bio je jedan veliki sastanak koji je vodila gradonačelnica sa svim subjektima, konstatovano je da se pojavila jedna odlična varijanta, a to je da se na zemljištu Srbija vode, na 6 hektara koji predstavljaju staro korito reke u zoni Novog Sela, naselje 9. maj, koji predstavljaju staro korito reke Nišave i kao takvo je zaostalo da se katastarski vodi na Srbija vode. Znači, republičko je. Ukoliko gradske vlasti, a trude se, uspeju da republičke strukture da im objasne značaj ove investicije i da mi dobijemo to zemljište koje je u cilini ogromno u jednom komadu i tako dalje, jednim prenosom od Republike na grad, i tu bi bila Kvantaška pijaca koja bi bila odlično saobraćeno povezana sa kružnim tokom kod Kape doma, naplatnom rampom, tu su proizvođači, tu je sve i to je to. Radimo na tome. Radimo planski na tome da planove malo još... Je to negdje izvesno, recimo, naredne 2021. da bude realizovano? Gledajte ovako, mi smo imali pre nedelju dana, 10 dana sastanak, sve strukture javnih preduzeća, uključujući zavod, su dobile svoje zadatke, radimo na tome relativno hitno, i to će ući u program za 2021. godinu. Svi ti sastanci o kojima pričam, oni su usmereni, pazite, mi sad imamo program za 2020. On je definisan i više tu nema promjena. E, zato sada treba da sve te ideje koje se pojavljuju
se ugrade u program za 2021. Jedino tako je moguće su moguće investicije. To znači da su obezbede sredstva za sve to. Izmeštanje autobuske međugradske stanice. To smo uradili pre negde godinu i po dana, usvajanjem izmena plana generalnog lokacije Crveni krst prva faza. Ta lokacija je prepoznata na potezu između sadašnje... Autobuske stanice u vlasništvu grada... To bi bila gradska autobuska stanica. Ali ova trenutna sada, je to u vlasništvu grada ili u vlasništvu Niša Ekspresa? Niša Ekspresa, ali tad je Niša Ekspres bio gradsko preduzeće, umeđu vremena su se neke stvari promenile. Ova autobuska stanica, međugradska o kojoj pričamo, je interes grada i bila bi nešto što bi grad vodio, da li uz pomoć Republike. Bila bi na potezu između sadašnje autobuske stanice i nove graže impresivne Niša Ekspresa kod Čamurlije. I to na raskrsnici bulevara 12. februar, gde sada idu autobusi svi koji moraju, i našeg novog bulevara Heroja sa Košara koji je napravljen pre godinu dve. Znači, to će postati deo veoma važnog kružnog prstena završetkom Somborskog bulevara, odnosno Svetog Pantelejmona bulevara, sad je promenjen i naziv, mi ćemo tu dobiti jedan najvažniji kružni prsten oko grada i ta autobuska stanica treba da bude uz taj prsten koji još sada trenutno ne funkcioniše, ali naziru mu se delovi. Moram da pitam, znači planska dokumenta su određene. Jeste, urađeni su, urađen plan i usvojenje plana. Da li je izvesno da će to biti uređeno recimo 2021. Da ili ne? Pa ja ni zašto od ovoga što me pitate ne mogu ja da kažem da li će biti. Ja samo da kažem nešto. Planovima to. Planovima se stvaraju pretpostavke da se imovinski sagleda, projektantski sagleda i tako dalje i da u zavisnosti od mogućnosti grada i od pomoći Republike Srbije se približimo tom cilju. Ne mogu da budem precizan jer nisam kompetentan. Hvala vam puno na večerašnjem gostovanju. Ostalo je još mnogih pitanja, ali nadam se da ćete ponovo gostovati pa ćemo otvoriti pitanje dakle i ovog zemljišta koje je trenutno u vlasništvu Republike, novih industrijskih zona. U kom pravcu bi trebalo grad Niš da se širi? Prema Aleksincu, da? Da, jer su sve tranzitne studije pokazale da je to perspektiva grada, veza sa autoputem, tu se račvaju Beograd, Niš, Skoplje, Bugarska, aerodrom je blizu, pruga tu prolazi, to čvorište saobraćajnih tokova je predispozicija za razvoj tih struktura. I možda budemo na kraju i zaustavili upravo odlazak mladih ljudi, jer upravo na današnjoj sednici Skupštine grada Niša bilo je baš reči o demografiji, o tome koliko smo mi zapravo staro stanovništvo, naročito u ovom delu Srbije, jer zapravo svi mladi ljudi odošli u inostranstvo. Tako, gospodine Stankoviću? Pa, nažalost. Nažalost. Hvala vam još jednom. Hvala vama, poštovani gledaoci. Vidjet ćemo se ponovo sutra u 18.15. Prijetno.